Ali mi koji živimo ovde daleko od Kosova, mi ćemo najbolje doprineti braći i sestrama u otadžbini starom kraju ako budemo živeli Kosovom. A to znači kosovskim zavetom. To znači verom koju je car Lazo imao i za koju se žrtvovao. A to je naše sveto pravoslavlje. Najbolje ćemo pomoći njima u otadžbini ako mi budemo složni i jedinstveni. Ako mi budemo i dalje slavili svoju krsnu slavu, krstili se sutri prsta, čuvali koliko možemo ćirilicu našu i živeli tim duhom, napajali se onim idealima kojima su vekovima živeli naši sveti i veliki preci od cara Laze i svih kosovskih vitezova, mučenika i junaka. Humanitarno društvo Božar postoji od 1990.